satove i imaš... Znam da šta misliš. Ovako ponasti, to... Ostavio si na krevet, okej, okay, kapiram. Ovo je na krevetu, nego to on treba veliko. Da, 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 još to je sat, okej. Okay. Ima. Iću ja sad. Vam no da, idem, idem, nema šta. Ne svađaj se. A kakve svađe, nismo se mi izgledali. Ajde, sutra budi kad se... ...pod malim doba tega se spavaju. Ma pusti samo da se izgledam da pomogu. A sutra do dva spavaju. Od dva do dva? Ne, do dva, do jednak. Do jednak. Dva čak do dva. Jednak je spavaju zato što je... ...u tri rođena. Kakav rođena? A je Sofi. Uđe u Sofi. Da. Tako da ne treba što se vidiš. Da, da, kuće ću sigurno te. Ne bi bila samo. Ma nisam htjela, nisam. To je trenutak bijesa, to je trenutak bijesa i nemoći. Ništa nisam uradila, samo sam čekala. Znam, ti ko devojčica to nas znaš. Kako? Ti ko devojčica to nas znaš. Da, ljubav, ali za tu svoju devojčicu nekako kao da me nisi ozbiljno shvatao da mi je te trenutno teško. Ja od nemoći da ne znam da ti ne kažem nešto pogrešno, odlučila sam da se izluftiram. Nisam znala šta drugo da uradim. Šetala sam, ne daraj se. Pa i šetala sam. A on ti sam kaže, pombi ti prvi rekao. Nemoć, prosto jer ne mogu da ti objasnim neke stvari kad mi je mnogo potrebno da me razumiješ. Samo to tražim. Jer ja... Opet ću se na obsadu. Mnogo imam, rekla sam ti... Samo želim da si tu, to je to, ne tražim ništa drugo od tebe. A nekako se osjećam kao da nisi to. Ne mogu to da promijenim, te osjećaj. Zato sam htjela da razgovaramo, da mi razgovaramo. Dobro, dobro, ajde, želim da pričam sada, pa ajde se razgovaramo, priča sad. Pusti, ali bolje sebe. Sutra nam to, ako bude to ili kad je, ako je to tri što ona kaže, pa ona probudi u dva i nešto, ne znam, mogu da se, ako se ne budem ranije probudi, pa neće sigurno. Probudit ću te. Pa ne mojde da me budiš samo ranije, ništa, molim te. Ne, probudit ću te ja u 2:20. Ako bude, da. Ako... Biće 100%, nema šta deliti. Ne, ako je u tri baš ođe, da. Dakle. Što on kaže. Pa zna ono. Pa zove, probudi me i u dva, nije probao. Zvinjujem, samo želim da uspijemo, ne znam kako da ti objasnim to. Pa možeš da me slušaš ili nešto neće biti. Kunem ti se. Sveže, ja stvarno želim da te slušam, samo želim malo više trenutno sad podrške, razumijem, samo to. Ja sam njima pričala sad trenutno u telu da trenutno ne osjećam toliko podršku koliko je meni potrebno s tvoje strane i meni to trenutno jako smeta. Ne znači da je nema. Ti se sigurno trenutno osjećaš sa nekim stvarima koje ti također nisu lake. Ali mislim da smo najveća podrška jednom drugom i da treba da budemo baš sad, kad je uperen prsti u meni i u tebe, razumiješ? Kad neko tamo, kad čuo se, oni naslučuju, oni čekaju, onda kad su čuli da nije to tako, razočarali su se. Prosto, ne nego ti kažem, hoću da budem podrška tebi i ti meni, samo tebe želim da imam, jer tebe prosto, sve sam udozvolila zbog tebe, sve ću da dozvolim sebi zbog tebe. Samo budi tu uz mene, molim te. Nemoj da se osjećam sama. Njima sam rekla, osjećam se sama. Što? Nije, ne znam li sama. Osjećam se kao da sam sve uradila, a da nemam sad nikakvu podršku i kao sama.
Pa želim, samo da si mi podrška. Ne tražim od tebe apsolutno ništa drugo. Ja ne mogu da kažem da nisam. Ne kažem da nisi, izvi. Samo ne onoliko koliko bi meni sad znači. To je ono što ti ja uvijek ponavljam, na to mislim. A znam li da tebi nije lako i zato želim da razgovaramo o svemu. Kao što smo uvijek razgovarali. Bilo najgore ili najbolje, nije uopšte bitno. Razgovor, sve ti si meni par uvijek govorio. Razgovor, beskonačni razgovori. Su rješenja svakog. Ništa mislim. Razgovor, ali ne imam silo. Naravno, ali večera si, nisi mogao da mi kažeš da ti nije do razgovore. Nema. Ja sam rekao tamo. Okej, možda nisam. Vjerovatno sam ja to, upravo si. Da nije mi dobro, da ne, ali... Upravo si, ja nisam popustila jer sam rekla, jer si mi rekao da ćemo da razgovaramo, ja sam zacitala da to da treba, to si upravo. Vidi, sa Mićom kad pričam, on je malo zreliji i sa Matejom. Nije ništa, to si imao zato što Miće tebi Miće, a ne dečko ili ne znam ko. Ne. Drugačiji si se... I kako da se različemo sučati. Zaj ovo. Materiju, može suču. Tamo kada legne materije. I ste gladni? No. Sigurno. Hoćeš sad sudjeti, doni se malo. Ne, on hoće. Sigurno imaš. On hoće uvijek. Šta imaš sad? Ti znaš da on obija. Šta imaš? Kakva čokolada tamo na sebi, pa koja je to čokolada? On voli slatko. Kakva je to divlja čokolada? Nisam to. Nisam to. Pa nije bote, nisam to. Tako će, izvoli. Jona Majo! Majo! Gdje ona sad ima u kući? Pa nije u hotelu. U hotelu, kupa sam na svakom u tom periodu poslije emisije. Što mala ona napravi haos, ona Miljan ti ispiva. Ko? Tamo, Miljan tamo ispiva. Koji Miljan? Miljan. Koga? Miljana. Tamas. Miljana. Miljan. Miljan, zašto? Ispiva. Svašta je ispiva, nije ispiva, tu. Zašto? Što je s Miljanom? A ova mala, Antina. Pročila cijelu kuću zemlja. Čula sam kad sam bila. Pravila kuću. Pravi haos. Haos, hvala. Sada Maju, pompu. Ja vidim da priču cao ispod dok sam pišao. Da, upalila ništa. Se Maju. 3 sata nisam. Upalila se, čula ne sam vas. Ne možete ništa, sve sam vas rješila. Mislim da će kuća na, ne može poludak. Ne može. Ima naša podrška. Gore i gore. Maja! Meni je simpatično da čuješ sa svemu tome. Koliko god to glupo zvuče, ali meni je to simpatično. Jer mala nema lošu namjeru, kukavica, nego njoj djeti, nego zanimljivo. Neću ništa, nema šta, ćemo sad sigurno razgovarati. Samo hoću da kažem, ne, prosto Mića je... Kako ti objasnim, on mene dosta bolje poznaje, na primjer, od tebe, od Matore u nekim situacijama, zato što Matore i ja smo drugačije nastrojene nego što je Mića sa mnom. Nazvali smo stvarno živjeli mjesecima zajedno i ono sve moje funkcionisanje, on zna svaku, moj pogled, moje slovo, sve u vezi mene, kako sam prošle godine, šta proživjela, šta sam kad radio. On mene zna baš što svi sad znači, svaku moju reakciju, on zna da protiv, zašto je kad to tako uređeno. On je rekao. I stvarno, negdje kao otac mi to rekao. Ne mogu zato da uporedim te njega. Ti si mi momak, ne može to da se uporedim. Da, pričao mi je malo o tebi. I rekao mi je da ti kao muškarac prosto ne želiš da tvoja djevojka kao na primjer. Sad taj slučaj sa Miljanom, njega uzmem za primjer. Da ja kao to sa Miljanom nešto tu rješavam, kad si ti taj koji kao muškarac, sa muškarcem to treba da rješi. Naravno, ako je žena neka u pitanju, to je moja stvar i ja tu treba da prosto razgovaram ili kako god. I slažem se sa njim. Samo iz moje perspektive to baš nije tako izgledalo. Dok mi ti nisi postepeno počeo objašnjavati te stvari, dok se nije desilo tih par primjera i dok sad definitivno mi on nije stavio da to ne može tako. Da ja nisam u vezi sa nekim mojim godina gdje je njemu sve do bolije dupe. Nego sam sa nekim ko prosto želi da se osjećam pored njega kao žena. Kao žensko, kao djevojčica, kao djevojka, kao žensko u vezi. Da je da sam muško u vezi, nego da sam žensko, razumiješ? I da je prosto prirodno da ti staneš iza svoje djevojke, pa bilo loša, bilo dobra, ti stojiš iza nje, a ne ona se tu nešto bori protiv, ne znam nija čega, kad nema potrebe ti si tu za meni, rješit ćeš i najgore nešto da uradim. Ti si tu za mene.
kad mi je to pojasnio, kažem ti detaljno, pričali smo jako dugo, dosta mi su mi te stvari sad jasnije i ti si sve bio u pravu, ali prosto drugačije kad mi on kaže. I možda to možeš da skapiraš. I rekla sam, i stvarno, samo ću tebe da slušam za šta god da mi kažeš, u smislu, ako mi kažeš stani, lupam, ne mogu sad da pričam, izađi. Nećemo. Okay. Izlazi, teško mi u tom trenutku, ja ne volim takve stvari, baš ne volim. Ali, zarad mene i tebi i onoga što poštujem tebe, okej, okay, radit ću to, izaću vani i nema problema. Kad budeš ti osjetio potrebu, doći ćeš ili ću ja doći nakon sat vremena kad vidim da si se ohladio ili... Samo sam rekla jednu stvari, tu se on slaže negdje sa mnom, gdje ne misli, kaže on meni, ja sam to njemu već rekao. Znači, nije kao da je sad, ja sam njemu rekao kad smo prišli u pub, da malo više treba da te razumije, jer prosto ti si mislim, dijete za njega koje se sad prilagođava na sve ovo. Nisi ti imala nikad vezu sa nekim koji je toliko stariji od tebe. Treba ti vremena da uđeš u sve. Pomalo ulaziš, ali treba vremena da se tačno ukopča taj neki moment. Na kom radiš. Da, slažem se tu. I u ovom trenutku prosto samo malo veća podrška od tebe. Ne da ja nemam, ne pokušam shvatiti. Naravno da ima. Znam, nego svrstu da me ne pokušam shvatiti. Naravno, ne mogu više. I to je to. Sad ne znam šta će on tebi da priča, iskreno mislim. Ne znam, naravno. To ne zalazim u te stvari. Kažem ti ono što je meni bilo najbitnije svog tog razgovora. Jer stvarno te sve stvari želim da ispoštujem. I znam da, jel te smaram sad? Ne samo ćeš ne razgovoriti. Okej, neću. Nevjerovatno mi je da biti. Treba da staneš, da imaš osjećaj. Evo, stalo sam. Idem sad. Staneš, da se razgovorim. Da pustiš me da legnem da spavam. Idem. I ja sam malo nervozna, izvinim. Zato što... Okej. Stala sam. Samo sam htjela da, jer okle znam, možda me površno razumiješ. Ne, nisam. Idem.